ostaje pripravnost do nekog 3. maja, a ako dođe slučajno do nekog naglog pada temperature, mi ćemo ponovo pokrenuti naše postrojenje i obezbediti našim korisnicima tople stanove. Što se tiče investicija, ja mogu da kažem da nakon završetka grejne sezone, u pauzi između dve grejne sezone, ove koja se završila i sledeće 15. oktobra, imamo puno obaveza. Ono što ćemo prvo uraditi, to je remont naših postrojenja, podstanica i toplovoda, da otklonimo sve nedostatke koje smo uočili u ovoj grejnoj sezoni. A što se tiče investicija, ono sa čime ćemo da krenemo i zašto se na kraju krajeva i završava projektna dokumentacija, to je toplovod Senjak. Ja očekujem odmah posle praznika da projektna dokumentacija bude gotova i da predamo nadležnim organima za građevinsku dozvolu i onda uđemo u tendersku proceduru za izbor najpovoljnijeg dobavljača i taj toplovod u Senjaku uradimo onako kako treba. Očigledan je pad prihoda, ali ja se nadam da u narednim danima svi vidimo da mere koje je propisala Vlada Republike Srbije se polako smanjuju. Ja očekujem da u narednim danima dobijemo i nešto zvanično, da počnemo rad sa strankama, da počnemo rad u punom kapacitetu i na kraju krajeva i da otvorimo blagajnu za sve one koji mogu i žele da plate račun za grejanje.